Pozdrav svima ljudima i pozdrav svima ljudima, moje ime je Petar i danas da počinjemo serijal Highline Racinga. Vidite, samo minut, malo baga, izvinite zbog facecama, malo je loše. Epizoda neće baš da bude duga, krećemo. Vidite, ovo je Ben, ili Bill, on se pominje u prošloj sezoni. Ako pratite Highline Racing, evo ja idem. Vidite, nije loš. Opa, ajmo. New record. Opa, level 1 complete. 5000 bonusa, lepo. Boga mi je lepo. Loš, pošto smo tek krenuli. Izvinjavam se, morat ću da vas pomerim na trenutak. Aha, dobro, redu. Ajmo. Onako igrat ćemo malo, čisto onako da uvodu igricu. Ovo će, ako želite, možda da bude serijal. Znate, vidite. E sad, ovim epizodama, nadam se da vam se svidjelo na Minecraft preživljavam. Meni iskreno jeste, zato što dobili smo bow na kraju preprošle epizode. I pozdrav za Luku Sretenovića, mog kolegu muzičara, Branka Živanovića, Davida Radića, i Uroša Timotijevića, Lazana Minića i Mihajla Bujušića koji prave novi YouTube kanal. Svu sreću im želim na YouTube. Samo malo. Uhuku. Koliko mi fali? Joj, ajde, please. Ajde, rekvac. Napred. Djavola. Gotovo. Pa to je bilo kao jedan prvi. Opa, reklama. Ne bih da nekome u videu ovo pokažem. Najvjerojatnije ću ovo izrezati ako ne budem bio lenj. Odigrat ćemo još jednu rundu, pošto se ovdje mnogo brzo memorija punio. Ja nemam baš puno memorija. Ovaj klip će ići na YouTube. I da, pravim novi intro, ali treba će mi malo vremena. Sačekajte me, molim vas. Kyle Climb Racing. Ako hoćete, igrat ćemo Temple Run. Dvojku sam instalirao. Možemo da igramo. Zakovala igrica. Sad je otkovala. Kako kuje igrica? Polako morat će da vozim. Ajmo. Polako. Još ovo odigramo i ja moram da završam klip. Nadam se da sam sve pozdravljao, ali ako neko nisam, pozdravljen je. First Hills. Evo je dobar achievement. Gotovo. Sad ću da vam pokažem nešto. I onda polako da završamo klip. Ljudi božji, je li ovo upravo zakovala igrica? Izaći će danas dva ili više videa. Jedan će biti Highline Racing koji sad snimam, a drugi će možda biti, što ja znam, Temple Run. Izvinjavam se, ovo moram ja da prihvatim, nemam pojma šta je ovo. Pazite, mi skupljamo za garažu. Ne, samo neki oglasi mi dolaze. Izredat ću ovo. Znači, skupit ćemo garažu, motor. I sve ćemo. Ako želite ovo da bude serijal, obavno pišite komentarima. To bi bilo to za ovaj video i pozdrav. U zdravlje.